Gde se igra najbolji basket na planeti? Pa u Srbiji. Ako ne verujete, evo i dokaza. Od 7 svetskih prvenstava, samo u 2, šampion sveta nije bila reprezentacija Srbije. Ona je vlasnik 5 svetskih zlata i jednog srebra. Ako i to nije dovoljno, evo još jednog dokaza. Među 10 najboljih svetskih igrača basketa 3x3 nalazi se 5 imena iz Srbije. Prva 4 mesta su naša. Dobro vama veče, ja sam Sanja Dragićević-Babić. Vi gledate Oko, a sa nama danas šampioni sveta koji su živi dokaz da je sve ovo što sam rekla istina. Dejan Majstorović sa nama, Strahinja Stoječić, Mihajlo Vasić, trener Danilo Lukić i nekadašnji igrač, sada selektor Marko Ždero. Vi ga trenutno ne vidite, on će posle da izvrši izmenu na ovom našem malom terenu, tako da ćemo ga videti i čuti nešto kasnije. Svaka vam čast, dobrodošli. Hvala. Što kažu, igrali ste za medalju, ili jeste? Za zlatnu medalju. Za zlatnu medalju. Ajde na početku odmah da razjasnimo zašto je došlo do sukoba između igrača koji ima najviše trofeja, koji je najiskusniji, govorimo o Majstoroviću, i debitantu reprezentaciji Stoječiću. Zašto je došlo do sukoba? Pa nije, to je bila jedna moja pogrešna izjava u kojoj sam rekao da Dejan ima 35 godina, gde se on uvredio, a ja sam dobio jednu godinu i to je bio najveći problem. Dejan, je li bio to problem? Ne znam kada je to izjavio, ali ne sjećam se toga. Dok ne odete na trening. To je najveći problem. Imam 32 godine da se ljudi ne zbune, tako da je okej. Dobro, pričat ćemo posle o tim godinama. Trebalo je ovdje da se nađemo posle finala, ali zaista bili ste traženi sa svih strana i pustili smo vas malo da se odmorite, ali možemo li reći da se sada konačno jesu slegli utisci posle ovog finala? Vasić? Preko svega da se zahvalim na lepim rečima. Pa da, dosta je bio buran period nakon tog svetskog prvenstva. Što smo išli na sve strane, neki su odmah uzeli odmor, neki su išli i dalje na turnire, tako da mogu da kažem da se sad malo sve sleglo i da je sada lakše pričati o svetskom prvenstvu. Svi pamtimo da je košarkaški, kad govorimo o košarkaškom meču u Litveni 95. godine, nekako bio najsrećniji za sve nas i tad smo svi izašli na ulice i slično. Možemo li reći da je za vas Litvanija 2022. bila jednako srećna? Danilo? Pa možemo reći, ali pre svega iz razloga, u ovoj ekipi imali smo dva debitanta, Stoječića i Brankovića. Iako govorimo od neke one originalne postavke sa Žderom, Bulutom, Savićem i Majstorovićem, imamo tri nova igrača. Kako je Majstorović preživeo, to verovatno niko ne zna. Verovatno ni on sam ne zna, ali stvarno mislim da je uspeh što su ti novi igrači tu i nadam se će oni preuzeti i nastaviti ove brojke koje ste ispomenuli da dižu na još veće. Vratimo, naravno, i navijamo. Moramo da se vratimo nekako na ovo svjetsko prvenstvo. Nismo se vidjeli kako je završeno. Protiv Novog Zelanda nisu svi komentarisali samo igru, nego i čuvenu njihovu haku. Kako ostati koncentrisan? Ja sam pričala sa Žderom kada je završena ta utakmica u vezi toga i on kaže da ste nekako svi vi koji ste imali iskustva sa tim preneli ostalima kako treba da se nosite na početku. Da li ste možda vi mogli da uzvratite Kolom ili Nadom Topčagić? Možda bi se oni zbunili? Mogli smo da odigramo jedno kolce u Žičko na terenu. Pa dobro, haka je, mi smo htjeli da pokažemo respekt, gledali smo njima u oči. Mislim da Strahinja se može čak i zasmio u jednom trenutku, ali uspio da izdrži do kraja. Znamo da Ibrahimović voli Nadu Topčagić i da je nekako on proslavio, tako čak je doveo i u San Remo, a vi ste doveli i u Belgiju sami centar Evropske unije. Je li to jutro promenilo sve? Stoječić? Pa nama je generalno to jutro od prošle godine pesma s kojom ulazimo na svaki basket što se tiče klubskog takmičenja. I stvarno se desilo malo i spontano gde nismo ni znali da će oni u tom trenutku pustiti tu pesmu, jer na svetskom prvenstvu nije išla pesma kao najava ni za jednu reprezentaciju. I ono je stvarno bilo neko spontano i ponela nas je ta osvijera s tom pesmom. Ljudi iz FIBE su zavoleli pesmu i hteli su da nam učine da je puste na kraju svetskog prvenstva. Nismo očekivali uopšte. A niste očekivali? Ali ste se dobro snašli. Hvala da smo mi ušli u džuskanje. Vasiću, konačno zlato i konačno medalje na svjetskom prvenstvu. Kažem konačno jer na prvom na kom ste učestvovali, tada je naša reprezentacija bila četvrta, je li tako? Pa da, mislim, nije sad da sam dugo čekao na to moje drugo svjetsko prvenstvo. U 2019. sam bio debitant. Nisam bio te sreće kao Stojačić i Branković da na debitantskom nastupu osvoji medalju, ali evo, vratilo se 3 godine kasnije i dosta sam srećan zbog toga.
Danilo, vi ste nekako prošli sve sa momcima, ne ovim naravno, nego i onim pre njih, kad je reč o basketu 3 na 3. Počeli ste i kao kondicioni trener, individualni trener. Zajedno ste sa Majstorovićem, jel tako, radili sve to. I rekli ste da ste prošli težak i raznovrsan put do ovoga danas. Ali isto ono što ste rekli, da ste bili talentovan kao basketaš, ali jedino Majstorović ima visinu i to je razlika između vas dvoje. U stvari, rekli ste talentovaniji sam od Majstorovića. Ne, mislim da pogledajte samo njegov ball handling i bit će vam sve jasno. Nije teško biti bolje od toga. Tako da ne mislim da sam posebno talentovan od njega i ja sam svakako u tom vidu. Ball handlingu je bolji, jeste. Kako? Na driblingu je bolji dosta, uvijek bio. Dobro, dobro. A što se tiče tog nekog... Što nije tako teško. Nije nikako. A što se tiče tog nekog razvojnog puta, mislim da je ovaj sport sam po sebi evoluira i da to nije ništa spektakularno, niti sam ja poseban po tome. U početku jednostavno nije postao stručni štab, postojala jedna osoba koja mora da bude zadužena za sve to. Danas, hvala Bogu, su uslovi mnogo, mnogo bolji. To je razlog što sam ja u ulozi koju ja želim da budem, a to je trener basketa 3 na 3, a imamo i kondicionog trenera Aleksandra i fizioterapeuta Stojana, ja i Ždero koji smo zaduženi za ovaj deo. I možemo slobodno kažemo da i ljudi Saveza su prepoznali i omogućili nam te pripreme. Tako da je sve mnogo profesionalnije, sve. Dejane, četvrto svetsko zlato, najkorisniji igrač prvenstva. Jednom ste takođe i vi izjavili da biste sve MVP nagrade menjali za neku zlatnu medalju. Za koju biste ovu vašu MVP nagradu menjali? Za koju medalju? Pa za recimo medalju zlatnu na olimpijskim igrama u Parizu. Očekivan odgovor, dobro. Pa lepo je biti najkorisniji igrač na turniru, ali stvarno to nije ni približno bitno kao što je osvajanje šampionata. Imao sam jedan poen više od basketa, što je basketa malo iznerviralo, ali šta da se radi. To stvarno nije bitno. U našem ekipi UBA Strahinja često osvaja tu nagradu, tako da sam navikao da ne uzimam toliko puta tu nagradu i bitno da smo igrali kao pravi tim i da smo sjajno igrali na svetskom prvenstvu. A jeste li navikli na to da Strahinja bude prvi na FIBA-noj listi, a ne vi? Na to se još nisam navikao. Jako mi teško pada i onda stalno se za to ja njemu, da ti nije mene, ne bio svoj turnir u životu, a on kao pa dovoljno sam najbolji igrač na svetu. I tako. Konstantno sukobi sa njim svakodnevno. Strahinja jeste debitant, da pojasnim za one gledalce koji gledaju ne znaju. Vi ste sada i zajedno igrate u UBU, je li tako sa vama i Branković, kog pozdravljam ovom prilikom. Bio je sprečan da dođe. Jedini Salimana je Vasić. Stojčiću, dakle, bili ste odlično u finalu. Rekli smo da ste prvi na FIBA-noj listi. Mi znamo kako je Novak postao broj 1. Kako se postaje broj 1 u basketu? Generalno u basketu. Sigurno najbitnija stvar od svega i generalno u rangiranju na FIBA-noj rang listi je bitno kako tim igra i to je ono što nas smo mi najviše fokusirani da osvajamo što više turnira i to. A ko će biti prvi, jednostavno desile su se neke stvari gde FIBA boduje možda neke manje bitne stvari za basket više i to je jedan od razloga zašto sam ja trenutno prvi na svijetu. Vasiću, možda niste tip igrača koji će dobijati ova MVP priznanja, ali ste tip igrača kog treneri nekako najviše vole. Borbeni ste jako, najemotivniji ste na terenu. Kada se osvoji neki poen, nekako vi reagujete najemotivnije. Prvo vriskom kažete da ste to malo, jel? Evo, Majstorović kaže. Igram protiv njega, to me najviše nervira. Ali dobro, ali sa njim protiv drugih, to je već drugo. U početku karijere zaista nisam mogu to da kontrolišem. Zaista sam na svaki poen dosta emotivno reagovao. Mislim da sam sada dosta to smirio i da se dosta bolje kontrolišem i to mi pomaže, to mi sačuva energiju za teren. A kom biste poručili da se malo više cima na terenu, da ide na skok i slično? Od saigrača. Obojica su glave okrenuli. Dvojite se moje desne strane. Obojica. Da. Dobro, poslije ćemo da imamo koji najškrti, ko ne daje loptu kako treba. Danilo, uloga trenera u Srbiji, mi znamo da imamo odlične košarkaške trenere u Evropi kad je reč o našim trenerima iz Srbije. Kažete da nije teško toliko doći do igrača basketaša, a koliko je teško napraviti dobrog trenera i da li ih dovoljno imamo u Srbiji za basket? Pa prvo bih rekao da su konkretno mene igrači napravili. Mislim da to ide uzajemno jedno sa drugim. Zato što u tom trenutku su oni radili to najbolje već na svetu. Ja sam samo tu došao i pokušao što više da naučim. Danas već imamo mnogo trenera. Spomenuo bi Lazara Rašića koji je u Rumuniji, Nebojšu Boškovića koji vodi Partizan,
Marko Savić već polako prelazi u trenere. Liman isto ima Milana kao trenera. Tako da mislim da se gradi tu jedna dobra baza. S druge strane imamo prvi tim na svetu, drugi tim na svetu. To je rivalitet. A vidite Vasketa koji kako već funkcioniše s nama. I mislim da je to njegov kvalitet pre svega, a i ostalih momaka koji su igrali zajedno sa njim. Majstoroviću, najiskusniji jeste, vi ste sa reprezentacijom 2014. godine, jel tako, ušli ste tada u reprezentaciju i znamo sve šta ste osvojili. Malo pre ste rekli da biste ovo MVP priznanje menjali za zlato u Parizu. Ja ne mogu da ne pitam za olimpijske igre koje su iza nas i za medalju. Rekli ste da niste mogli da govorite posle toga. Zaista, koliko je žal protiv Rusa na prošlim olimpijskim igrama? Bilo je jako bolno. Jako bolno posle tog basketa. Na četvorito smo sedeli onako izgubljeni u vremenu, gledali jedni kroz druge. Sreća, pa smo imali 3 sata do utakmice za bronzu, da smo se na pola sata ili sat vremena pre utakmicu skupili kao ljudi, ok, šta je bilo, bilo je, posle ćemo razgovarati o tome, idemo sad da uzmemo bronzu. Tako je i bilo. Ali sigurno najbolniji poraz u mojoj karijeri. Nije mi još uvijek dobro kad se spomene taj basket i kad negde vidim to i kad se setim toga, tako da... Nadam se da ćemo to uspeti da ispravimo na sljedećim olimpijskim igrama. Kažete, nadate se da ćete uspeti da ispravite to na sljedećim olimpijskim. Pričat ćemo o tome, ali taj, da kažemo, imperativ sportskim rečnikom, morate da osvojite medalju. Morate li? Kad se nešto mora, to je najteže. Ništa se ne mora, ali to je nama cilj. To je cilj, ne možemo protiv toga. Srbija ima najbolji igrače na svetu od kad postoji ovaj sport i najbolje ekipe na svetu. I sa tim sve što smo uradili do sada za nacionalni tim, 3 evropska zlata, 5 svetskih zlata, ide i to da uvek idemo na zlatnu medalju. Tako da verujem da će i fokus za sljedećim olimpijskim igrama, da će cilj biti da se uzme zlato. 2024. čekamo pa ćemo da vidimo. Stefane, vi ste kao i Branković debitant u reprezentaciji. Je li ovako uvek? Zato što ga svi mešaju sa Stefanom. Sad sam htjela da kažem. Obično strahinje govore, to je brat Stefana Stojačića. A u stvari, evo, i to jeste. Ja sam sa Stefanom razgovarala i sa Majstorovićem posle onog zlata 2018. godine. Ali činjenica jeste da je vaš brat kriv za to što ste vi tu gde jeste. Tačnije, vi ste ranije također trenirali košarku, ali on vas je nagovorio da pređete na basket 3x3. Da li ste vi jedina i prva braća koju imate zlatno sa svetskog prvenstva? Iskreno, nisam taj podatak proveravao, ali verujem da jesmo. Verujem da jesmo. I to što je dešava stvarno, nikad mi nije smetalo. Jednostavno, on je ostavio za kratko vrijeme dubog traga u ovom sportu, uzeo i to svetsko zlato i igrao je u ekipi koja je u tom trenutku bila prva, druga na svetu i nikad mi nije to smetalo i kad dođe da sam younger brother, kako bi rekao. Danilo, jednom ste rekli u basketu nije kao u košarci. Ja nisam kao Željko Bradović da igrače mogu da nateram da nešto uradi i da to moraju da urade. Je li tako? Ali kako onda funkcioniše basket? Gde je ta razlika? Vas obično pitaju, objasnite nam pravila basket, košarka. Ne, to vas ne pitam. Ali gde je razlika u ulozi vašoj i ulozi Marka Ždera, koji će uskoro sesti na tu vašu poziciju kad je reč o igračima? Pa prvo, godinama sam mlađi bio od tih igrača, trenutno i od majstora, a recimo Marko Ždero je igrao s njima. Mislim da počevši od toga, drugačiji je vid funkcionisanja. S druge strane, mi radimo i s mlađim kategorijama gde opet se drugačije funkcioniše. Ali u srži ovog sporta jeste da na terenu ne postoji trener i sve što možemo da uradimo jeste na treningu da ih pripremimo i da budu sami. Tako da taj neki odnos, ne bih ga nazvao klasično drugarskim, jer na terenu pokušavamo da mi vodimo tu neku glavnu reč u cilju da budemo što bolji, ali van terena svakako da pre svega smo drugari. Ćemo još jedno pitanje pa da izvršimo izmenu, pošto Ždero viče sa strane da je red da dođe do izmenu u ovom našem razgovoru. Šta je vaš cilj kao trenera dalje? Vi ste rekli da volite da stvarate nove svetske šampione, nove šampione uopšte. Je li to i dalje tako? Definitivno jeste. Mislim, mi smo već sad u nekom procesu pronalaska igrača koji će ne 2024. nego 2028. napraviti rezultat. Eto, to je neki, da kažemo, u pozadini glavni cilj. 2024. jeste cilj zlato, ali u pozadini definitivno pronalaženje tih igrača oko 20 do 23 godine koji će tad preuzeti to. I rekao bi da je previše 2 trenera na jednom mestu, tako da ja ću otići sad. Hvala Danilo. Hvala. I u igru ulazi Marko Ždero, selektor reprezentacije Srbije basket 3x3.
Bacili su pet, kao što se to i radi, jel tako? Aplaudiraju igrači, Marko. Možda aplaudiraju Danilu, pošto je lepo pričao, ne znam. Hoćemo da kažemo zašto kasnite ili ne? Nećemo. Ko je najbolji vozač ovde? Pa možete. Da, mala nezgoda ispred parkinga. Dejan, izgubio sam opuzdanje da se parkira unapred. Uglavnom to radi u poslednje vreme se odazad. I onda sam, ajde, ja bio taj koji je preuzeo odgovornost, ali nažalost pogrešno. Pogrešno, Marko. Čestitke ovako, ne za ovo što se desilo na parkingu RTS-a, već za ovo sve što jeste uradili. Nekadašnji igrač sa mnogo odličija, sada ulozi selektora. Jedno sam vas pitala privatno, evo i sada moram. Koja je razlika između igre na terenu i vaše uloge danas, odnosno selektora? Nije mi teško da pričam o tome, ali nekako emocije su iste. Zato što si deo nekog tima koji već, ajde, taj kontinuitet igranja, pa onda posle i iz trenerske perspektive tima koji pobeđuje i tima koji osvaja i onda ta emocija ostala ista. Mala mi je, sad mi je malo lakše ove godine, prva godina mi je bila teža jer mislim da sam se ove godine baš skroz u glavi prebacio da sam ja taj neko koji je sa strane. Dok prošle godine je bilo malo tih momenta da nisam mogao da iskontrolišem tu neku emociju igračku koju sam imao do tad. Tako da mislim da mi je sad, ajde, malo lakše, bolje funkcionišem iz ovoga. Je li uspeo u tome da se prebaci sa igrača na selektora? Pa ako gledam kako se ponaša na tribinama, mogu da kažem da nije još 100% uspeo, ali je na dobrom putu. Vi ste bili i na olimpijskim igrama u Tokiju, je li tako? I bili ste svedok svega toga što se dešavalo. Kad govorim o olimpijskim igrama, ovo nije zaista mala medalja. Ja znam da jeste teško što niste osvojili zlato, ali koliko je uopšte i za sportiste, da kažemo značajno, pričali ste da ćete pamtiti to što ste upoznali Novaka Đokovića i što je on imao neku vrstu motivacionog govora koji, kad je govorio o svojim porazima i pritisku, ili tako, sa kojim se nosi, da je to i vama kao igračima značilo. Kako vi gledate uopšte na sve to što se dešavalo? Pa veliko iskustvo za mene lično i za ceo naš tim. Zaista neverovatno je bilo biti tamo sa svim tim sportistima, pre svega sa Novakom Đokovićem. Slušao ispod njega kako se on bori sa pritiskom i pokušamo i barem ja da pokušam to nekako, ali ja mislim da mi uspeva. Polako? Polako. Polako vreme, stojeći sad u sebi. To ću ja da pokažem u Parizu. Kaže, bit će krvavo da se dođe u tim do Pariza. To ste jednom izjavili u novinama. Pa sigurno da je to ambicija svakog igrača i da je to sam svakog sportiste da zaigra na olimpijskim igrama. Tako da svi će dati svoj maksimum da budu deo tog tima. Kad smo kod košarke, malo pre kad smo govorili, činjenica je da ste igrali kod Mute Nikolića košarku, ako se ne varam, i to sa Kalinićem. Jeste igrali? Nisam. Kalina je došao godinu dana kasnije. Htela sam da vas pitam, može li Kalinić da igra basket u ovoj vašoj reprezentaciji? Generalno, Kalinić dolazi, prošlo leto je dolazio par puta da igra s nama i sigurno da je on jedan od igrača kojim idealnog oblika za basket. Veliki, ima šut i snažan igrač i veoma pokretan. Tako da mislim da bi se on sigurno snašao. Dejane, činjenice je da su za vaš sportski put kriva dva vaše imenjaka. Jedan Dejan Stanković Fudbalera, a možemo reći drugi Dejan Bodiroga, je li tako? Šta je to i kako je uticala igra Dejana Bodiroga na vašu igru danas? I uopšte kad ste počinjali basket? Igra nam se totalno razlikuje. Ali onaj, kažete, ulaz posebno ste od njega imitirali kada ste počinjali tek, je li tako? Jedno vreme sam vežbao, onaj njegov. Eto, vidite. Kako se to kaže. Ždero, da. Kako se to kaže. Ali nevjerovatno da je taj potez uradio samo jednom i da je to, i da nikad više posle toga nije ni pokušao to da uradio. Da sam uradio još jednom, ali mi je Slovenac sačekao i rekao, pa zonu, gde ćeš? Gde si krenuo? Gde si pošao i uzao mi loptu živu i tad sam prestao da radim taj tu fintu i nisam mi nikad posle toga ni vežbao posle tog svjetskog prvenstva 2014. Ne znam iz kog razloga. Ali dobro, jednom sam uspeo i dalje ima to da se nađe, da se pogleda taj plat. Jel treba da pogledamo? A Strahinji da pokažete. Kad ste kod Strahinje, evo, rekla sam već, Branković nije sa nama, ali vas trojice igrate sada, je li tako, na UB-u. Mi UB do sada smo raspoznavali po nekim drugim igračima koji nemaju veze sa basketom. Naravno, govorimo ovde o Džajiću, govorimo o Duletu Saviću i o Nemanji Matiću. Od kad se igra basket na UB-u? Pa se Stojačić i Majstorović, ko će pre? Ti znaš. Pa pre jedno tri godine smo
stavili to ime UB uz podršku grada. U tim trenucijama su nam stvarno dosta pomogli i moram da kažem i Uroš Matić nam je u jednom trenutku bio pomogao i samim tim mi kad smo izrasli u jedan ozbiljan klub radi zahvalnosti svega smo hteli da i dalje ostanemo UB i pored nekih pritiska možda da promenimo. Mislim da UB zaslužuje i njihova pomoć nama i da opravdavamo to sve. Moraju li da vam persiraju? Zašto to pitam? Zato što Željko Obradović, kada je postao to što je postao trener, on je želeo da ima autoritet, da uspostavi autoritet. I tada je do tadašnjim saigračima, a koji su ostali igrači, on im je bio trener, tražio da budu sa njim na vi. Vi to ne tražite? Ne. Dače lepo objasnio nekako, slušao sam vaš razgovor. Pre toga Dače lepo objasnio kako generalno funkcionišemo. Mislim da ti delovi koji su vezani konkretno samo za trening i za pripremu pred utakmicu, imamo tu nešto da kažemo i tu se slušamo. Što se tiče svega ostalog van terena, onako trudimo se da imamo taj neki porodični odnos svih nas, da smo svi nekako podjednaki u celoj toj priči. Tako da mislim da to generalno teško, ali čak šta više u obuci mladih igrača koji nam dolaze ne tražimo tu dozu poštovanja. Iz prostog razloga što svi ti mladi igrači iz 5 na 5 dolaze nam u basket i dolaze nam sa tim stavovima da treba da se ophode prema nama kao da smo mi i tu držimo i tu ih već usmeravamo lagano da ovo nije košarka 5 na 5. Mi radimo ozbiljan posao, ali taj neki odnos trener i igrač s obzirom da su oni sami na terenu ne funkcioniše tako kako funkcioniše u košarci. Ja bih voleo da to ostane, da se to zadrži što duže moguće, jer to daje neku posebnu draž ovom sportu. Mihajlo, znamo kako je Stojačić ušao u basket, kako je Majstorović, znamo i za Brankovića, evo i za Žderu, a kako ste vi krenuli da trenirate basket? Otkud Mihajlo Vasić u basketu? Pa ja sam otišao posle završene srednje škole, otišao sam na Ameriku na studije i tamo sam bio 5 godina. Tokom leta sam se vraćao u Srbiju i preko leta sam igrao te neke turnire po Srbiji. Kad sam diplomirao u Americi, odlučio sam da se 100% posvetim basketu. To je bila 2018. godina i video sam da sam tu našao svoju strast, da mi ta igra odgovara i igraću je dok god mogu. Za vas znamo naravno kako se tu gde jeste, a ono što možda mnogi ne znaju to je da se najčešće sa Majstorovićem nekako svađate na treninzima. Zašto? Nije to svađa, to više dolazi do tako nekih nesuglasica. Generalno više svađamo kad igramo neke karte ili tako nešto u pauzi između basketa ili kad neko slobodno vrijeme koristimo za neke društvene igre, ali generalno to je sve traje par minuta i posle toga je već sve normalno. Generalno nerviramo jako jedan drugog na treninzima i konstantno se takmičimo u nečemu i onda voli malo da izvaćari pa se tu posvađamo i... I dalje se ponaša kao da ima 25 godina, neće se zagreva i neće pruža svoj maksimum na treninima, ali dobro, počne malo da igra na iskustvo, tako da je sve bolje i bolje. Možemo i mi još ovako. Komentarisali smo sad, nisu bili, Strahinja nije bio tu juče na treningu, trening je bio savršen. Majstorović nije bio u ponedeljak na treningu, trening je isto tako bio savršen, tako da negde u nekoj budućnosti mislim da ćemo pokušati da razdvajamo, da ih razdvajamo na treningu. Ali je bitno da su savršeni na terenu kad se igraju utakmice. Kako to? Tu funkcionišemo kako treba. Ko igra bolje taj basket, njemu ide lopta. Kad smo kod toga kome ide lopta, ko je najškrtiji u ekipi? Teško pitanje. Teško pitanje. Sad ću vam kažem, ja sam vidio statistiku da on ima najviše šuteva. Pre par dana je Danilo uspeo da izvuče statistiku iz ove sezone, pa tačno vidi ko ima najviše šuteva i najmanje asistencije, ali ne moramo to. Kakva je statistika? Apropo te priče, MVP nagrada i toga, to što oni pričaju, to je čista glupost, zato što se poslednja utakmica, finalna utakmica, i ako ide u dobrom smeru, ako je to neka velika razlika, i tekako vodi račun, ko će da taj poen više da bi dobio tu MVP titulu i da bi dobio koji poen više. Tako da... Šta je selektor? U Japanu na Mastersu prvom se ispostavilo da smo završili turnir Branković i Stojačić 29 poena, ja 28. I onda je bila... I Strahinja je dobio MVP nagradu zato što je dao najviše poena u finalu. Da me onda Branković napao zašto mi nisi dodao samo još jednu loptu da dam zicer. Da sam ja njemu govorio da sam teo da dam dvojku da bi ja bio MVP.
I eto, tako smo se tu malo raspravili ko je šta trebao, ali smo samo znamo da on nije trebao da bude na tom turniru MVP. Ali dobro. Apropo MVP. Nije vidno ko je, ali on nije trebao. Samo finale odigrao jako dobro, ostalo onako. A Vasić samo sedi i posmatrao se, smeje se. Ništa na to ne dodaje. Naviko sam na ovakve nesuglasice. Svakodnevne su. Kada smo kod toga da li je važno biti MVP, nije biti MVP. Kada smo govorili o toj nekoj razlici košarka-basket, činjenica je da je basket jako brza igra i da tu, kada se napravi neka razlika, jako je malo vremena da se to ispravi. To nije košarka, je li tako? Vasiću, što je vama najteže kada se lomi rezultat? Kada se lomi rezultat? Najteže je naći tu neku dodatnu energiju. Kada si umoran i kada si, da kažem, u crvenom, najteže je naći tu neku dodatnu energiju da daš i više od 100%. To dolazi sa iskustvom. Mislim da sada, nakon ovoliko godina igranja i iskustva, da sada pokušavam ja lično da nađem tu neku energiju, da kad je najteže da pružim još to malo. Košarku ste vi počeli sa 10 godina i znamo vaš put kako jeste išao. U basketu ste poznati kao odličan odbrambeni igrač, igrač koji unosi energiju. I znamo kako su vas prozvali i svi oni koji komentarišu basket. Koliko tu svoju odbranu morate da prenesete na igrače koje trenirate? Jel vas slušaju? Jel to teško objasniti? Jel se prosto neki igrač rodi za nešto gde jeste najbolji? Pa generalno sad, ako pričamo o reprezentaciji, pričamo, evo već pokazuje prstom na sebe, ako pričamo u timu UBA, generalno moramo da nađemo način kako da sakrijemo te neke mane koje svaki pojedinac ima i da ih pretočimo u to da svi budemo, da znamo zbog čega to radimo i da budemo uigrani u tom delu basketa. Tako da, dok sam se ja bavio basketom, ajde, sami početci bili su nekako, što se toga tiče, jednosmerni, jer smo radili stalno jedno te isto i bili smo dobri zato što smo mogli svi sve da radimo. Neko manje, neko više, ali smo iz tog razloga bili dominantni. Sad već je basket onako poprilično napredovao, igra je napredovala, menja se i mislim da uspevamo da održimo taj ritam i to sve što vuče novi timovi koji dolaze na način kako ćemo ih braniti i kako ćemo rešavati neke probleme. A dobri timovi dolaze, pogotovo naši, s obzirom na to da smo osvojili odmah posle svetskog i na mediteranskim igrama medalju, gde su to mladi, naravno, zaslužni za nju. Vama kažu, i možda lopta može da prođe, ali igrač ne može, ali je činjenica da jedino ste vi mogli da spavate u sobi i budete cimer sa Majstorovićem. Rekli ste jednom on mesečar, je li to istina? Jeste. Svako bitno takmičenje, pred svaki bitan dan, imali smo situacija, mislim, ne znam da li treba da spominjem jedno, ne, ali... To ćemo za sljedeći razgovor. Ali bilo ih je poprilično. Da li je to neki njegov odbrambeni mehanizam na pritisak, jer generalno pritisak postoji, ali snalazimo se, bude buđenja tu u pola mesečarenja, tako da rešavamo probleme. A koji je sad cimer sa Majstorović? Barać, Nemanja Barać, novi saigrač. Da, jasno. Prezentacije je Vasić. Vasić, da. Vasić opet ćuti, posmatra. Bojih cimera nije imao nikad, sigurno. Vasiću, hoćemo do Pariza 2024. Hoćemo, daće Bog. Stoječiću. Trudim se, bit će. Koliko je teško izboriti mesto zaista u reprezentaciji? Očekuje se prvo sada evropsko prvenstvo, da kažemo, u Gracu, kad je reč o tim prvenstvima, a onda, kad govorimo o velikim takmičenjima, je li to? Ali nekako su olimpijske igre najznačajnije za svakog sportista. Pa generalno, kažem, ima trenutno ekipa UBA i Limana, koja je prva i druga ekipa na svetu i sigurno da svaki od tih igrača, 8-9 igrača koliko ima u rotaciju ta dva tima, želi da učestvuje na olimpijskim igrama i sigurno će svako od nas dati 100%, tako da konkurencija je jaka i ko bude najbolji u tom trenutku igraće. Koliko će Majstorović imati godine od 2024. Bolje onda kaže da opet nešto ne pogrešim, da opet moram da se svađam. Odlični ste na terenu, ali moram da kažem da odlično igrate juno karate, je li tako? A ne mogu da završim ovu emisiju dok ne kažem da je među mojim gostima danas jedan slavljenik. To je naravno Mihajlo Vasić, danas puni 29 godina. Zamolit ću kolegu Gorana da dođe. Simbolično zašto? Uno karte igrate. Ja ću sada da uzmem uno karte i da dam ne Majstoroviću, nego Stoječiću. Kažu Stoječić je dobar u tablićima, ali nije, jel tako? U tablićima sam bolji, uno mi ne ide, našalo u tablić. A prošetaću se ovako do slavljenika. Evo šah. Zašto šah? Hvala puno. Zato, sedi slobodno, izvoli. Šah zbog toga što je od skora
tako, uvedena je i ta praksa da između utakmica i treninga, kada ste na pripremama i slično, igrate šah. Neću pitati Danila, pošto nije sada za stolom, od koga izgubi kada neko krene sa njim partiju i bez kraljice, samo će se nasmejati, ali oni znaju. Hvala još jednom i mnogo sreće na svim turnirima koji se očekuju, na Evropskom prvenstvu i u Parizu, na Olimpijskim igrama. Hvala te. Hvala puno. A hvala i vama. Gledali ste Oko. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Srbije. Prijetno.